Ovako? Samo za tri. A bra! Šta, slomio sam nokat? Nemoj zaz da vidim nokat. Au, shit, bra. Utrošio sam sve super lepak na noktu. Sigurno nije zdravo lepiti nokte super lepko. Dovolja. I have a question. Yes. Danas je posljednji dan i neće mi ići spavati. U Americi kao kad rade crazy stvari, odu u drive-thru peške. Aaaa, to je dobra ideja. Ujjjjj. Ajde da se pravimo da vozimo na auto, kao nam smo idemo. Ovako kao sedimo. A mora Goca nas vozi, da nas snima s polja. Goca legla da spava. Prošli put kad smo krali kantu, gde si ti bila? Spala sam. Jel ti bilo kad još si spala? Nije. Ne ide ca? Idemo da saznamo odakle ide muzika već 5 dana. Realno, vrat. 5 dana! Jedan frizuru. Da. Can't speak to the manager. Radimo car spotting. Radio sa auto. Cel tip, spasi je ovaj auto, može i vaš. Znači mi smo prvi koji smo došli do drive thru, ovaj onda idu peške, brate. No je ovo. Želiš nešto, ćeš... Do veslama. Ajde, pokaži ljudima kako veslaš. Brate, ne čistiš onom metlom. Zaroniš ovo da povučeš i izrniš. I opet zaroniš. Ne možeš da vratiš kroz vodu, onda ideš u riku. Ne, imaš fiziku. Ne. Pa, onda si peti. Ja sam bio petan, sad imam u šesti. Imaš učiteljicu ili nastavnike? Profesor. Ne, imaš profesor, ja imam profesor. Ja imam profesor, idem u gimnaziju. Ima 4 osnovne i onda 8 gimnazije ili... E, mi idemo da veslamo ljudi. Ajde. Moramo kadar tu iznad ovog žbunja u glavi. Aaaa! Actually, mislim da je savršeno. Kako ćemo vidjeti kameru? A? Gledat ću stalno u nju. Kamera, ako te neko ukrade, plakat ću. Ajmo, ajmo ulaziti u karakter Veslaj. Dupli cheeseburger obrok. Neko nas slika. Da, vidi, gledaj. Awkward, stojimo, brate, s veslima. Između malo. Svi nervozni? Da. No shit, da jesu. Da jesu. No shit, da jesu. Luka, loše veslaš, brate. Napako držiš. Da, da. A djec malo odvesla i napravi, najde pomoć. E, hvala, hvala, to bilo. Dobri, ulej. Kako to odvesla, brate? Dovoljno dobro. Ako je... Pa ne, snimao se zvuk. Mi ćemo da gledamo. Svako po zaloga je. Neka, mi ćemo da gledamo. Ja ću pomoć. Jec tebi ostaje sok. I tako se ljudi deli mek obrok. Ušto je lep obrok izabra. Jeca neće da jede, ne sviđa se zaštinja krastaca, moš misliti. I sad ću ja da im ne pravi zazubice pojašću što manje zaloga. U jednom. Ne mogu od jednom. A moraš. Ajde moraš. Jesmo dobili salvete. Ne, nema veze. Imaš majicu. Gurni. To! Još malo, još malo, još malo. Samo još stisni, stisni. Dobre! Zero zazubica, tako se to radi. Ako ste... Ako ste pravi... Ali Siće je respectful, Karen. Ima lips. Smislimo novo prevozno sredstvo. Išli smo veslama, šta ćemo sada? Veslama. Biciklam. Rimovlo. Stoperi. Uđemo nekome, wow! Stopiramo na... Damn! Ali ima nas previše. Puno radi. Ozbiljno, ne, moj mi to govoriti. Jesi jako izvrnula? Moram s kući vratiti po onaj skan za plaz da ti zavrati. Jako! Toliko jako! Jel osjećaš da ti kao vruće i to? Da. Došli išlima peške na drive-thru. Idma autom u McDonald's, kroz ona vrata, samo probijem nuk, naručimo. Puno još GTA 5, vrat. Ja znam, moram da sam... Bugo ti pokaže, Bugo, prvi frame igrice ti pokaže. Ali alo, ali alo. Da ti imam disleksiju ne čitam. Ali alo, u čemu mi pričam, vrati, koga briga, vrati. Kako tebi noga ide? Jako me boli, neći mi si na to. Ti ne uzmoreš facepalm, vrat.
Pa ovako. Pa može, pa mogu ovako. Teško bi ćora, bre. Znaš da nikad nisam, brate, pustio Pavlik footage close-up tvog žulja. Nemoj to. Neko će misli da imam neku bolest. A? Pa imaš neku bolest u glavi. E, ajmo Luka, jako si duhovitala, ajmo. Kako je on duhovit? Lik spituje random facts koje su pa da, facts, pola racist, imaš... pola offensive. Šta pola... Šta ti Luka znaš o patkama? Šta ja pola racist? Oni su s***** Ne. Vreme da cancelujemo Luku, naši. Ja mislim da vreme da trešujemo. I be always. Nemaš naslu za ovo. Nego da budem tuža. Imam. Osam ovu. Ajde, stavi mi. Jesi ti bolestan? Dobro smeješ čovjek s razlogom. Brate, nije toliko smiješno. Vidjeli smo stolicu. Možda je nečija u stolicu. Ti si zvrnuo nogu. Ničija stolica, bre. Luka, napravi mjesto za svog novog prijatelja. Kante. Ćao ste ljudi. Velo. Nemoj zaboraviti Luka, sam da vežeš pojas. Djeću. Ajde sedi, čekaj da skupim. Pa nemoj slomiti. Nemamo dve stolice, nemoj slomiti, brate. Ajde idemo, moramo da popravimo stolicu, vratit ćemo na kraju. Part 2, brate, sa kantom za smeće. Ajde. Kako će se zvati? Jel snimaš, brate? Kako će se zvati? Snimaš, brate, vrata? Nije, snimam tebe. Snimam. Vida sam prvi kamer od vode. Možeš, možeš. Gluka, brate, smiri se. Kako da? Če, ajde ne. Da ne snimam u kolima, staćemo i da možemo biti kod ljudi. Šta snimaš, prozor? Aj, smiri. Rešavamo stolicu, ovo stare ove plastikurije popravke, to ništa ne valja. Idemo moderni finiš. Čekala sam kod kuće. Zalepim usta. Zašto spojila? A daj! Ajde na, u filmovima uvijek zalepe usta ovaj kao ne može da priča. Proćemo ruke. Ne, ajde, zavežemo Luku za stolicu, imamo da li može ekšu da se izvuče stolice. Hoćeš? Ajde. Tako je bilo lepo dok sam pričala Cristiano Ronaldo. Sad se kidnapujemo na parkingu. Međusobno, zamisli. Kad dolazite ljudi u pomoć. Bitno mi je što se mi čudimo neko šedera na ulici, mi se kinemo na parkingu. Au. Au, jako. Ma ništa. A, majmune. Au, joj, polako. A žao mi što god sad nije s nas provodi, brate, tako je fun, brate. Zijedno što je malo kriv kadar na sedištu stoji, ne možemo sad sve da... Ovo je jedno mi dupe stalo, brate. Nemoj to radio, što se toka, bre. Ovo je najgore kidnapovanje koje ste ikad vidjeli. Znači ja nemam da verujem, brate. Šta radiš? Da prvo sam sebi zalepim noge, pošto ste vi nesposobni. Evo mogu. Aaa, znaš ako depilira, aaa. Ja li vidim? Čekaj, pa daj. Jesam. Kako čupa dlake? Viš ako su mi zategnute dlake? Vidi se. Znaš kako boli? Čekaj. Nisam o tebi sio. Čekaj. Jesu.
Jako boli! A joj, gledaj, svuda dlake po selfie. Čisto informativno, ovo je bila njegova ideja. Aaaa! Gledaj, čupa sve dlake. Brate, kao prvo ti kada se izbavljuješ od kidnapovanja, ne možeš toliko zvukova da praviš. Vidi, ovo, gledaj, ovo kako gusto iščupao. Možeš ti to sići. Sad ću probati kao da je ovaj pored što mi kidnapuje. Trči u svoju slobodu. Bravo! Ovako klikneš na sredinu da bude fokus na sredinu. A, pa što mi nisi, ja sve kadram u čošak ko debil. Aje. Mi smo sve kao debankovali ovo za, za filmsko kidnapovanje. Bukvalno smo gledali film gdje ono kao zalepimo usta. Porelako, samo malo se izmemunišeš i reši se problem. Kad imaš slobodna usta, ako možeš bilo što da dogrizeš, možda se izbaviš. E sad ne znam ako si ti ruke odmah pored, onda bukvalno mora biti svojim stolicu. Ajde, ne, ne, promašit ću. Nećeš, nemoj! Siću. Zalijepilo se, zove sam rekao, ću promašiti. E, na šta? I on još vade sest nazad. Sada kad promašiš? Omašio si! Sićo, seti se, ti si Cristiano Ronaldo. Sreća, sreća. Oooo! Sljedeće što želimo da uradimo jeste da otkrijemo misterioznu buku blizu našeg stana. Nema reći da je blizu stana. U okolini našeg stana, ne. U Beogradu. U Beogradu. Kao slušamo gde je. A ja mislim da znam gde je. Mislim da je arena, nisam 100% siguran. Čekaj, stijemo ruke. Ajde, što sam? Okej, okej, okej. Luka, slušaj. Na uvo, kao. Šta se čuje? Šta se čuje? Na uvo ruku stavi. Šta se čuje? Nekao. Dobra, aj pusti. To je Luka, brate. Ne mogu da verujem. A, kao da... Šta se to čuje? Rena. Ne moraš reći. Samo kao... A, šta se to čuje? Ne, vidi se uvo, brate. Bro, znači ono acting 101. Mamo dolazi. Ne, odavde. Onda je kod ušća. Snim je Rena, nije Rena. Onda mora biti ušća. A ja, ju? Ne čujem muziku, ali sve više i više vidim ljudi, brate. Definitivno smo bili u pravu, evo tu neka policija, ne može se ide dalje. Ja osjeću tako, to jes nije moj ljudi. Vidite ljudi, ne može se ide vamo. Barem smo saznali od prilike gde, i to je nešto. Na mušću je, znači, nije ovdje druga. Luka, samo će se, kao ova stolica zove vizura. Moramo da nastavimo serijal sa Winxom. To je ona što je onako light skin i leti. Dobro, svi lete. Koja? Ova prva. A to je flora. Fina, biljke i tako. Čekaj, ti pokaže njenu dječka, ima ona dječka. Zašto sad udubljam u priču Winxa, brate? A, da, to je ovaj s dugom kosom. Ali da li rade, brate? Ukrademo. Evo Land Cruiser. Viš ti mu napred? Sićo, mali se Land Cruisera! Eno, policija je tamo, ne može. Evo, bukvalno legit. Policija je tamo gdje smo mi ukrali stolicu. Zbog stolica. Kamuflaža. Nemoj sićo da skričeš, brate. Ne, ne, moram to. Čekaj, spustim kameru, bojim se. Koliko potencijalnih partnera. Ali samo jedan pravi. Objekat je pod video nadzorom, dobro je, ne snijamo jedini. Ne radi ovo. Ne radi? Ne radi. Radi. Radi, brat. Ne, ima tu nikog misla da poradim. Nemam više raditi svećenu glavu, jer ajmo sam uvijek. Dobro večer, radi? Samo u BG od svećar radi od 2 ujutru. Ovo je toliko random iskustvo, brate. Opet mi toliko mi žao što god se nišao s nama, brate. Pa što mi ne radimo ovo svaku noć, brate? I baš sredni posljednji noć ovdje radiš. Koji je plan? Idemo da ih mora venčanja, to je svaki put. Možda baci buket. A ne, ovo je muž, jao da... Ne osjeća ti ispast na zemlju, brate, ne znaš što. Sve što radi. O, dobra slanaša. Uh, slanema, baba jaču slana. Gledamo onako si radio mimove. Da se spremim da se vaš ceo život promenim. Realno kad se zamisliš, ovo je baš je deep meme. Onako si me naterao da razmišljam o svom životu, brate, i zabraću. Šta ti jece biraš? Luka bira XD. Skontali smo šta je festival. Čuli smo random. Čuli smo ljudi u prolazu. Beer fest. Rekao sam 5 puta, brate, pašćemo. Luka moja.
This is my poop. To saki ima mrlju. Naruči. Baš se držiš, šta ima veze ti udvini mrlje, brate. A šta, brate, ljudi, idu ispred mene. Eto, Goca, propustila si lijepe kerove. Inače, Goca je poslao poruku da je krivo što nije išla s nama, a sam ja tek sad vidio tu poruku. Nije, zaspala je umeđu vremenu. What the dog doing? Marriage speedrun. Da li želiš da bude žena? Da! Na ženi budeš muž? Da. Do. Možete podljubiti mladu. Marriage speedrun, 23 sekunde. Ja mogu da mirno se Marala. Mara, o, muško, brate. A ovo muško? Pa ja sam muško. A pričam za tebe? Da. Ne, pričaš svom mužu da te varao. U svakom slučaju, to je to, raskidamo. Pa čekaj, zdravo! Čekaj, al ja sam pričao ženskom. Scream at the silence, don't hear me out. I'm buzzing like a bee at your front door. You're looking apophobic when you see me and run for it. Pollinate your queen and I'm leaving a bum sore. The game is anaphylactic if I sting him the dumb for. Yeah, R.I.P. B.I.G. Cryptic wisdom.